Ono gde vidim u ovom trenutku možda jedan od kanala da se Albert nađe, da se Amber Alert nađe u sistemu i da se razmotri, možda je to i opšti protokol zaštite dece od nasilja. Dakle, mi trenutno imamo opšti protokol koji je usvojen na vladi 2005. godine i sada se radi na njegovoj izmeni i postoji nacrt i radi se na novom opštem protokolu, jer je stari umeđu vremenu malo anahron u odnosu na ono što sve dešava i imeću u vidu i pojave novih oblika nasilja. Formirana je radna grupa koju vodi Ministarstvo za porodicu i demografiju i toj radnoj grupi onako pruža podršku mreža, znači naša organizacija MOC i UNICEF. Tako da vidim prostor, mislim, opšti protokol zaštite dece od nasilja bi trebalo da pruži jednu osnovu za međusektorsku saradnju i za prijavu kad je u pitanju nasilja i mislim da bi trebalo da se nađe mesto u ovom dokumentu i za Amber Alert, jer se radi, jer on između ostalog i predviđa kada se i kako i kome se prijavljuju sumnja na nasilje i kada je ugroženo zdravlje i život dece i ko se da tu treba da ima neku ulogu. Tako da mislim da su to postoje neki procesi koji su paralelni i mislim da treba da se uvežu i iskoriste i da je on dovoljno jedan onako okvir koji može da nam da smernice i osnov za kasnije rad, jer on sada mora da da prostor i za platformu koja se sada uspostavljena, koja se razvija kao Čuvam te. Dakle, mi sada imamo ideju da se razvije sektorska saradnja i koja ima taj operativni deo i informacioni i komunikacioni i tako dalje. Možda mi menjamo polako taj narativ o političkoj volji, zapravo da pozivamo te ljude na odgovornost, da su oni odgovorni i na javnim funkcijama su preuzeli odgovornost da brinu o bezbednosti svakog deteta, da im ne dajemo u stvari na taj način na značaju, nego da ih pozivamo na odgovornost i da se borimo za život svakog deteta.